kako bi to izgledalo kad bi ja govorila da udovoljim svima. Danas sam bila na pazaru, placu, tržnici ili sajmu u Zlataru. Kupila sam celer, korijen peršina, kukuruz. Ja obožavam kuvani kukuruz i to ću odmah sad staviti kuvat. I Sara je zaželjela žutu mrkvu, ali mi imamo već mrkve kući pa sam kupila samo 3 i skuvat ću juhicu danas. Kupila sam i sir i nemam baš neku prikladnu posudu za njega, ali poslužila je i ova do kuće. Tako lijepo izgleda. Nije mi trebalo ništa posebno jer ovo sam danas nabrala u vrtu. Imam nešto blitve, od nje ću napraviti kiš koji ćemo nositi na put. Usput spremam i hranu koju nosimo sa sobom na put jer idemo na more opet. Ovo su prerasli krastavci koje ću ukiseliti za Francusku. Da opet imam spremne, to mi je bilo predobro ove godine. Ubrala sam nešto i ovih sitnih krastavčića pa ću i njih ukiseliti. Par paradajza, poma, rajčica, ne znam ima li još koji naziv, opala, kojeg nisam spomenula. Rajčice će taman biti zrele dok mi budemo na moru. Imam tu 3 habanero paprike, 2 od Portugal. Ove godine sam si kupila sadnicu kajenske paprike, piži mi da je mogu sama osušiti samlit za začin. I tu imam sad hrpu mahuna, imam žute, zelene, ima toga još. I paprike, to mislim ukiselit, ima ih još nekoliko, a koliko ima. I zaboravila sam skoro na giganta iz vrta, pa ću napraviti bučnicu danas. I s obzirom da idemo na put, izvadila sam nam iz škrinje neke stvari koje mi trebaju za pripremiti hranu na more. Idemo u Pulu. Izvadila sam krilca i batak za juhu. Meso ću iskoristiti za hladnu salatu. Imam želučake za juhu. Listove cikle, njih ću uz blitvu za kiš. Izvadila sam, ovo su domaće hrenovke. Napravit ću peciva sa hrenovkama. Imam naš špek ili pancetu za kiš, mak mužu za kolač i maslac. I sad idem kuvat.